Znači, pre svega, ovo je sve zamišljeno po ugledu na Beogradski festival nauke, međutim, dug je put do Beograda, pogotovo za malu decu. Tako da smo mi namenili, recimo, da nešto slično ovde oni mogu da vide i da dožive. Biće niz eksperimenata iz hemije, iz fizike, raznih inovacija, recimo sad ove godine mogu da najavim da će biti izbora sa dronom, pa će verovatno on malo da poleti, zavisno od vremena, tako da sve ono što su mogli da vide prethodnih godina, bit će i ove godine. S tim što ove godine je festival posvećen vodi. Finansijsku podršku, odnosno projekat je dobio finansijsku podršku od Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine i imamo finansijsku podršku grada Zaječara. Tako da je pre svega okrenuto ka vodi i recimo tu će dobar, mnogo da nam pomognu i Zavod za javno zdravlje, vodovod, od i apoteke Zaječar, od javnih ustanova i naravno gro eksperimenata je upravo na tu stranu okrenuto.